Veliki pozdrav svima, želim vam dobrodošlicu u Medija centar stadiona. Rajko Mitić, družimo se ponovo danas, imamo prilike da predstavimo jedno dobro poznato lice na našoj Marakani. To zadovoljstvo će naravno i danas imati sportski direktor našeg kluba, gospodin Mitar Mrkela, tako da izvolite. Dobar dan svima. Želim da vam predstavim igrača koga nemam razloga da posebno predstavljam, jer je ovo treći put da se susrećemo sa Milošem Degenekom. Igrača koji je ostavio lep trag u Crvenoj zvezdi. Vezano je njegovo ime za najveće uspehe koje je Crvena zvezda ostvarila u poslednjih ne znam koliko godina. Miloš je vredan igrač, dobar igrač, neko koga je hteo i trener Barak Bahar. Godinu ili godinu i po dana je stariji u odnosu na period kada je poslednji put nastupao za Crvenu zvezdu. Iskusniji je za jedno svetsko prvenstvo, što nije mala stvar, i mislim da će biti veoma, veoma značajan, kao što je uvek i bio za naš klub. Hvala vam najljepše. Sada ćemo da zamolimo Miloša da podeli svoje prve utiske po povratku. Dobar dan. Hvala vam svima što ste došli. Verovatno imate pametnija posla nego da ovde dođete. Šalim se. Izuzetno mi je drago što sam opet ovde. Naravno, klub kao što je Crvena zvezda se ne odbija, pogotovo kad je bilo pitanje, kad me gospodin Bahar pozvao da dođem, morao sam da se javim i da prihvatim to nešto kao što je jedna velika moja želja, isto i njegova želja, i onda uprava kluba isto što me je kontaktirala i izrazila želju da ja opet dođem. Meni je to izuzetno drago, zbog mene, zbog cele moje porodice. I Zvezdu i Marakanu smatram kao deo svoje porodice, tako da mi je ovo sve nešto, opet mi je kao onaj prvi put kad sam došao, dosta drago, neko iščekivanje, želja za dokazivanjem, želja za uspehom i da nekako bude još bolje nego što je bilo i u prvom i u drugom mandatu. To ćemo ti naravno, Miloše, poželiti, a sada je možda pravi trenutak i da napravimo jednu fotografiju sa dresom i otkrijemo koji to broj na dresu imaš ovog puta. Izvolite. Sada možemo da pređemo i na vaše pitanje. Izvolite. Eto, kažeš, treća sreća, uspeh, šta bi za tebe bio uspeh osim duple krune u Evropi, eto recimo? Je to jedna pobjeda, dve? Pa za mene bi bio uspeh, hajde van titule i osvajanje kupa. Za mene bi uspeh bio da Zvezda ne završi grupnu fazu nekog evropskog takmičenja odmah sad u decembru, nego za mene je uspeh da Zvezda prođe grupu, da li kao prvi, drugi ili treći. Znači, to je za mene vrsta jednog uspeha. Po mogućnosti, ja mislim da koliko vidim, klub se sprema da se bori za to prvo i drugo mesto, što mene raduje, i vidim kako su igrali pogotovo u Rusiji. Naravno, Liga šampiona je nešto što je van svakog nivoa, recimo financijski, što se klubova tiče, ali opet fudbal je fudbal, što se videli na svetskom prvenstvu, jedan Maroko, koliko daleko dogura, Hrvatska opet. Znači, fudbal se igra svuda po svetu i svi klubovi igraju fudbal, tako da ja verujem u nešto što možda je nemoguće, ali je po meni moguće. Da nije moguće, ne bi došao ovde. Zato je za mene taj cilj da prezimimo i da napravimo nešto što, ajmo reći, niko ne očekuje, i svi misle da će ovo biti jako teško i neko blamiranje, ali po meni to, ja ne verujem u to. Da sam verovao u to, onda ne bi došao. Pripadaš grupi igrača na koje je insistirao Bahar, znači to znači da očekuje još više od tebe. E sada u tom razgovoru, gde te je video na poziciji štoperskoj, beka, ili otko zna, možda i u sredini, pošto mnogo te cene ispade da je... Pa vidite, gospodin Bahar je mene želao pre godinu dana, kad je bio u Makabiju, kad je Makabi izbacio Zvezdu iz Lige šampiona. Naravno, meni je to u tom momentu nije bilo realno, iz nekog procesa prema poštovanju prema ovom klubu i nekako sam poštovao samog sebe da ne učinim to jednom klubu kog ja volim najviše na svetu, da odem u jedan klub koji je izbacio Zvezdu. On mene izuzetno ceni još od tad. Sad je druga stvar, sad radimo zajedno. Vidjet ćemo gde me vidi, šta me vidi. Moje je da treniram, da ćutim i da radim, što sam uvek radio. A njegovo je i od stručnog štaba da vide gde ja najbolje pripada moje ekipi i da me tu postavi, gde mogu najviše da pružim. Sad, da li će to biti levi štoper, desni štoper, štoper u sredini, ja ne znam, vidjet ćemo. Došao sam juče, jutro sam celi dan ovde, tako da vidjet ćemo sutra, pa preko sutra, pa za koji dan. Da, definitivno bit ćeš u tandemu sa Dragovićem, sada kapitenom. Kako gledaš na to? Onako, mnogo će se očekivati od tebe i njega. Pa mislim da se mnogo očekuje, ajde da rečemo od Aleksandru, zato što je kapiten kluba, iskusan štoper, svi znamo kakav je igrač. Mislim da se mnogo očekuje od jednog igrača koji obuče ovaj dres, a ne samo od nekih pojedinaca koji su bili ovde ili koji su stariji. Mislim da se isto očekuje i od mene, kao i od momka koji ima 17-18 godina koji obuče ovaj dres, jer ako obučeš ovaj dres, znači da imaš snagu i moć da ga nosiš. Ako nemaš to, onda ga nećeš obući. Tako da, ali što se tiče nekog iskustva, što je rekao direktor, donosim to još jedno iskustvo svetskog prvenstva, što nije mala stvar. I što nije mala stvar proći grupnu fazu na svetskom prvenstvu u jednoj jakoj grupi. Tako da donosim malo drugačiji mentalitet i malo drugačiji sam ja sam po sebi, drugačiji se ponašam, drugačije igram. Tako da očekujem nešto malo drugačije, ali isto tako da pomognem dosta toj mlađoj deci koji su u klubu i da ja pružim što ja više mogu da pomognem klubu. Jesi imao vremena da gledaš ovaj turnir i prijateljstvo ovde sa TSC-om? Znači, čini se Zvezda nikad onako lepršavija, ne znam, dominantnija. Nisam gledao sa TSC-om jer sam bio u avionu, ali u Rusiji sam gledao sve jednu utakmicu. Evo, naježio sam se, po meni Zvezda treba tako da igra. Po meni je Zvezda tako trebala da igra već 5 godina, 6 godina i skoro uvek. Da se igra visoko, da se igra pressing, da se igra agresivno. To smo činili u nekim momentima, ajmo reći u nekom mom prvom mandatu, u nekom mom drugom, ali ovo sad što vidim je fantastično i meni se sviđa taj način fudbala i to je jako izazovno za sve nas igrače i zahtevno, ali mislim da su direktori i saradnici mu doveli igrače koji mogu da iznesu taj fizički napor i fizički rad i da iznesu takvu igru. Na koliko si posto se može očekivati već debi povratnički sa Fiorentinom? Pa ja sam došao iz sezone, ja sam u principu spreman, sad vidjet ćemo. Ne mogu ja da vam kažem, ja što se mene tiče, ja bi igrao večeras, ja bi organizovao neku utakmicu večeras. Može, 3 na 3. Ali ne pitam se. I se čuo, onako, pored lepih stvari, bilo je i odlazaka, pa se čuo sa bivšim igračima sada, nekima na pozajmici, nekima koji su napustili klub, a iz svog mandata. Pa čuo sam se, imam, naravno, svi smo mi tu u nekom kontaktu, ali nije to bio neki kontakt prevelik, malo sam se čuo sa Milanom, malo sam se čuo tu i sa Srnićem, naravno, koji je još tu, ali mislim da u principu mi svi gledamo nekako, svako gleda svoj put i svoj posao. Svakome želim sve najbolje, naravno. Rekao si da se prođe grupe, sad, onda vjerojatno očekuješ lakše rivale pod uslovom na papiru, da ne budu sad, ne znam, City, Barcelona. Pa ne znam, sve je moguće. Može da bude Manchester, može da bude Inter, može da bude Barcelona, Real, to je nebitno. Bitno je samo da mi igramo našu igru i da se potrudimo da prođemo grupu. Pa nije te tu bilo, Miljana, ovo će mi oduzme mikrofon. Eto, poslednje, arapski svet, tamo si igrao, šta kažeš na komentar taj? Mnogo Srba ide sa tamo, reprezentativaca. Imam, naravno, mislim da kad sam ja odlazio... Da li je to dobro, neko u 95. godište dode već? Pa vidi, kad sam ja odlazio u Arabiju, svi su se smejali, kao šta ćeš tamo, tamo se ne igra futbal. Sad odjednom ode Ronaldo, ode celi futbalski svet. Ne poredim sebe sa Ronaldom, daleko od toga, ali... Mislim da je fudbal u Evropi totalno drugačiji zato što su se pojavili mnogo velike pare u tom arapskom svetu i svi su željni da odu tamo da obezbede sebi i svoju porodicu. Pa mislim da nije, zato što mislim da je... Nije. Ko može da ostane u Evropi da igra neku kvalitetnu ligu, može, ali isto tako će biti jako izazovno igrati tamo, jer dosta ima igrača tamo koji su kvalitetni. mislim da nije loš. Sad opet ako imaš 20 godina ne bi ti preporučio, ali ako imaš 26, 7, 8, 30, onda bi ti rekao hoćeš ja da te spakujem i da te ispratim na aerodrom. Dobro, sada mogu ja. Rajko Delibać, Kosovska Mitrovica, Srpska televizija, Čikago. Miloše, prvo te pozdravim, da te poželim puno sreće, da budeš još bolji nego što si bio u vreme kada se ode. Pa pitao bi te samo jedna stvar interesantna kada si u pitanju ti. Retko si je da neki fudbaler 3 puta dolazi u jedan klub, veliki klub, da ne govorimo i manjime, i 2 puta, odnosno 3 puta se vraća i 2 puta dolazi, tako da kažemo. Da li je to velika ljubav tvoja prema klubu, odnosno veliko poverenje koje klub gaji prema tebi? Pa, ajde, možda je to pitanje nekako mešano i za direktora i za mene. Za mene je ljubav prema klubu, to je nešto najveće što postoji u tom nekom fudbalskom svetu. A sad, da li klub veruje meni, ima poverenje u mene, mislim, ja to ne mogu da vam odgovorim. To je na direktoru, ali kontam ako su me vratili 3 puta, da, mislim, ako sam došao 1. put i sad da 2. i 3, mislim da mi veruju i da znaju šta mogu da imaju od mene. Rekao si malo pred da si stekao iskustvo igrajući u Arabiji i u Americi. Koliko je sada Degenek, možda po tebi same, bolji nego što je bio u prethodnom mandatu, sa tim iskustvom, sa tim znanjem i svime onime što si video u tim drugim ligama? Pa po meni sam dosta iskusniji, pogotovo to svetsko prvenstvo me je dosta promenilo. Ti neki momenti unutar naše ekipe, unutar slačionice, neki govori, razgovori, te neke utakmice protiv Argentine, Danske, Francuske. To je nešto što promeni čoveka, pogotovo na tom nivou. Ja mislim i ja verujem u sebe da sam ja bolji nego i u 1. i 2. mandatu. Vreme će pokazati, vreme je najbolji sudija, što se kaže. Vreme će nam pokaže šta je i ko je u pravu, ali ja ću se maksimalno truditi da budem bolji nego i u 1. i 2. mandatu. Ovaj način igre koji primenjuje novi šef je nešto sasvim drugačije u odnosu na ovo kako si bio prethodno u Zvezdi. Da li je ovo teže, mnogo teže i za vas igrače odbrane, sa više obaveza, više trčanja, više poklapanja, i kako vidiš sebe u toj celoj, mislim, postavci? Razumem vas. Pa po meni je ovo mnogo lakše, jer ovo je taj neki modern fudbal. Tako se igra. Taj visok pressing 1 na 1, to je po meni lakše nego da igramo 2 protiv 1, jer kad igraš 2 na 1 uvijek je moj, je tvoj je i na kraju ga niko ne uzme i prođe. Ovako svako ima svoju odgovornost i svako ima svog igrača i mislim da je ovo dosta bolje. Još jedno pitanje samo, pošto imam pitao za Arapsku ligu, ja ću pitati za Američku ligu. Kakav je kvalitet te Američke lige, obzirom da su velika ulaganja tamo, da sad ovo velika imena idu tamo, a što se tiče kvaliteta, neko poređenje recimo sa našom ligom, mislim nekim drugim ligama u Evropi? Vidite, iskreno da vam kažem, mislim da je Američka liga, što se tiče infrastrukture, stadioni, trening centri, da to nema, malo gde u Evropi ćete naći nešto tako. Što se tiče lige, mislim da je liga među, pa ja bih rekao među 10 najboljih liga u svetu što se tiče fudbala, jer je tako otvoren fudbal, igra se agresivno, direktno, maltene 1 na 1, pozadi si non stop 90 minuta, napadači su, svih dolazi iz Južne Amerike, svi su strašni igrači i onda imaš naravno igrače iz Evrope koji dolaze isto iz zemalja veliki koji su isto strašni igrači. Mislim da je liga jako kvalitetna. Evo pitanje za direktora. Hoćemo li se ponovo vidjeti sa ovakvim nekim namjerama, sa nekim novim igračima i tako, kakav je plan ili možda ovog? U ovom trenutku smo zadovoljni sa onim što imamo. Ne kažem nikada da je prelazni rok završen, zato što prelazni rok traje do 31. augusta. Ali za sada smo zadovoljni sa onim što imamo. Mislim da ekipa izgleda, funkcioniše dobro. Degenek je došao na insistiranje trenera. Naravno, pitali ste malo pre da li postoji poverenje kluba u Degeneka. Nikad ne dovodimo igrača u koga nemamo poverenje, a Degenek ga je zaslužio tokom prethodna 2 boravka. Naravno, uvek uz to mora da se podudari i da trener želi nekog igrača. Tako da, mislim, ovde su se stvari poklopile. Možda još jedno, Erak ti otišao, Raković, ste se čuli, jesi mu dao neki savjet? Pa čuli smo se, jesmo, poželeo sam mu svu sreću, mislim da je to izazov za njega i mislim da je u ovom momentu, ako uzmeš se u obzir da je to jedna lepa priča, Zvezdino dete koje je igralo ovde, igralo Evropu, Odigrao je dosta utakmicu za titulu, za kup, i sad je otišao da uzme nešto drugo što je isto jako bitno u životu, da obezbedi sebe i obezbedi svoju porodicu, tako da mislim da je to tek početak i mislim da je on ima jednu veliku karijeru ispred sebe ako spusti glavu, radi. Fudbalski put je velik, ali težak, ali mislim da on može da napravi nešto jako lepo. Ja mu to želim. Ništa. Ukoliko nemamo više pitanja, hvala vam najljepše što ste bili. Napravit ćemo zajedno jednu fotografiju sa adresom.